dođite. Nećete se vratiti. Ja šta priča? Pa nije se povratio još. Ja sam ti rekao da ništa ne govoriš. Ajde, Đoko. Dođite. Ajde. Skuvo ti je drago to čaj. Ajde, uvijem čaj što ti voliš. Samo je vreo. Pazi, molim te, jako je vreo. Šta je ovo je? Šta je to? Šta se čuje? Ne znam. Oskloni se. Šta udari? Oskloni se. Šta je? Ma čekaj, malo. Šta je to? Držav.